Veliki poj, dame i gospodo, i dobrodošli u najjače Ćao, impe. Ćao. Šta ti je, majmune? Šta pa ti je, ovo, kon? Majmune, pomjera se lijevo desno. Impe, ne prdi, uglavnom, bratine moje, veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi klip. Lajkujte, znači klip, subscribeujte se na kanal, posjetite brata Imzija, link njegovog kanala je dole u deskripciji. Uglavnom, Impe, šta radiš, to konju jedan? Stani. Gdje da te pogodim svega? Nemoj me pogađati, imamo Impe. Gdje je majmune sa tomatom? O, ma deba vježi budala jedna. Uglavnom, šta je danas radimo? Ste spremni ljudi da se trkamo sa kladovima. Trkamo, evo ti se family. Uglavnom, znači bratine moje, izvinite što ne FSK, ima trenutno je pola šest ujutru, jebo li ti se family, ja počnem trku. Kao što vidite, naprijed da je siću, Sone vodi, a bože moj, odižeš me po klaviću. E, tako ti treba poginu, da Bog da. Jevdu majmune, jedan da Bog da, ja, baš poginu. Pado ja. Nek si pao konju jedan. Uglavnom, bratine, kako ste vi ovih dana, šta ima kod vas, jeste mi dobro, žena, djeca, to sve dobro, e, to o, je najvažnije. Mogu sam nešto reći. Te reci, sad majmune. Sad si subscribeujte se, pretplate se na kanal i lajkujte. Tako je, i bratine. I ko tu uradi, neku komentar napiše hashtag jesam. Nemoj hashtag jesam, nek napišu hashtag, hashtag jebem ti fes. Hashtag jebem, jaj, što ne fes, jema sad sam se po glavi počeo udarat. Ne vezi, bratine, nemojte mi zamjeriti, ja i Impe smo dobili prebačaje u ove kasne sate, vjerovali ili ne, pa že bože moj, razumiješ? Dobro, pas da ne proletiš ovdje svega čovjek. Ja sam već, mislim, pao dva putim, tako da, brat moj, inače ljudi, počet će se ovo sužavat za, evo me, idem te gore. Aha. Op, dobar, uspio, to je to najveći napredak ikada, moramo ovdje lagano, inače ljudi, postoji velika mogućnost da će Šoneta istjerati iz kuće, šta... E, vi ćeš za ovo, vi ćeš majmune, e, vi ćeš konju jedan. Jesam se zaledio. Jo, Impe, ja ću past. Tu, pa ja idim. A ti se smiji, majmune, ja odo. Nemoj. Uj, ne radi tu, Impe, ne radi tu. Molim vas sve da pišete hashtag Impe Pičak, znači kogod to napiše, hashtag Impe Pičak ima pozdrav od mene. Hashtag Impe Pičak, hvala lijepo i doviđenja. Ne čujem te, Impe, malo si tih. Tako ti treba konju na jedan. Pa ne bio ti kad ti imam uši sujtru. Pa šta ćeš uši sujtru, uši, nisam ja kriv konju jedan. Da se radim zbog tebe. Uglavnom, gdje me pust bola da završim trku Međede jedan. Ajde, završ. Ovo je još čovjek Međede, a že bože moj, joo Impe. Šta je bilo? Uj sinek, pa poveliku smo mi trku napravili, ja tek sad vidim. Pa ja šta ne godam? Aj sad da uspijem, ma to je tu, ma Šone tata, ma že bože moj. Paste ova lava govno jedna bezobrazna. Op, dobar. Impe! Uj! Gdje prn Impe? Dobro bila, nismo moru baš, a? Nisam sekunde svalile, znači imam još 22 helta, evo me ovdje. Gdje si ti? Alo, aj vid majmuna. Pa ti iz mene sjebu konju, bježi. Bježi konju da, pa jel dole finiš ili nije? E vi ćeš za ovo, vi ćeš, hajde ti prvi. A dole moramo. Ti prvi, to. Op, to je to, ma lagana taktika, Impek. Opa. Ne, ne vezi, jest. Hajde si i sada spobijemo ko ljudi od vama. I jesi glupa, sam sebe sjebu konju. Ne. Dođam, ne... Šta je majmune? Ne, ne ima veze. Bratine moje, hvala vam lijepo što ste gledali ovaj klip. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, Impe, de reci. Šta da kažem? Šta da radi? Pa šta da radi u kojem ste uživali u klipu? Ou, ne, ovo je šlašan. Riješ katovat, vi ćeš. Niću katovat, majmune. Uglavnom, pretplatite se na moj kanal i poslušajte pjesmu Asi dobra mačko. Znači, juče za Asi dobra mačko, ja bi ti jeviči, ja bi ti rodici čačku. Oj, šone, evo zoni. Šone, zona. Ne, vezi, zona, ne zona.
Kilan Sinek iskusio se zdravo. Kako smo to je to veliki, veliki poj od Šoneta i od... Aj sad, smrš, smrš, smrš.